Kada disciplina postane tvoja snaga. I kada si spreman da prevaziđeš sebe. Kada osetiš da pripadaš i da si prihvaćen. Kada veruješ u sebe i druge i ne odustaneš. Tada znaš da si napravio iskorak, da je došlo tvoje vreme i da si spreman. Dobrovoljno služenje vojnog roka. Prijavi se. Vrlo dobro! Služimo Srbiji!